Milane, sve to jeste. Ja sam doživio, a koliko je to davno, 65 godina. To što mi se čini sam sebe, ja prosto puta dovedem u situaciju, a mislim da li je to baš tako, bi majku u njegu. Eto šta, u Koštunićima, 42. godina, maj mesec. Ja i moj brat Predrag, drugi po redu, 15 je bilo. Drugi po redu, za mnom, odemo, kod kuće. Dođe dvojica Nedićevi žandara. Je li ovo kuća živa na Damljanoviće? Jeste. Ko je vozdeni Predrag nazvoj? Kaže, vas traži komandir žandarmerijske stanice u Leušiće. Bila je u to vreme Nedićevska žandarmerijska stanica u Leušićima, u zadružnom domu. I mi krenemo onako iz njive kako smo bili bosi i prljavi, bez leba. Šta će, nemamo pojma, nismo nikad ništa imali nikakvih ovako razloga da smo sukobili s nekim bilo s kim da bi trebala žandarmerija da interveniste. Ali nemaš kud, ideš. Dođemo dole, čuj, kaže, pa ovde nema kaj komandira, vi morate, dosta je da ga čeka. Ovo je prepodne, čekao mi domrak, dođe večer. Kaže, mora čekate komandira, dođe on negde 10-11 sati u noć. Kaže, vi morate da noćite ovde. Mi noćimo tu, sutra dan, kaže, vas traži ovaj komanda u Milanovcu. Morate idete tamo i odredi dvojicu žandara da nas provedu. Nekog sina Tima Koheza, nekog Banaćana koji je rastao u mešovitom selu u Banatu i znao nemački jezik. I još jednog Ružana, dođe u Milu Milanovac, uvedoše nas odmah u zatvor. Kaže, vi morate ovdje noćiti, mi noćimo tu, sutra dan oko 10-11 sati, dođoše, kaže, vi morate idete u Topolu, vas traži nemačka komanda u Topolu. Nemo kud. Povedoše nas na stanicu železničku, krenemo mi, u Lajkovcu se preseda, ide voz Valjevo, Mladenovac, a ide voz Užice, Čačak, Beograd. I ovde se preseda dole za Mladenovac, Topolu, za Randilovac, dole za te kraje. Presedamo mi tu, kako smo izašli iz voza, oni se opasaše, nabiše noževe na puške i nama kaže samo naprijed. Mi pred njima, oni za nama, naiđo smo u varoš, a Željka Sanjka je bila van varoši malo, znači u to vreme. Uđo smo u varoš, kad su počele žene da izlijeću iz dvorišta, da ih vataju za oružje. Vataju za uniformu i vuču, trzaju, psuju, pljuju. Kućete tu decu mi dečaki, ja bio 21 godinu predrago sa mne. Kućete. Ništa oni ne govore, samo kaže, ako kud vi mrdnete, mi pucamo osam. I idemo. Ulicom, ulica neka dugačka, male kućice, turska, kaldrma. Ajde, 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 izađemo iz Čaršije. Zapamtio sam selo Vrbica zove se. Odmah posle u Čaršije. Jedna velika kruška kraj puta. Kaže, ajde da svratimo pod kruškova se. Ulaz malo sa mojim. Svratimo mi ulaz. I ja pitam sad toga vođu patrole, toga Timu Koheza, Timo, kaži mi pošteno, kud ti nas putiš, kud mi idemo, znaš. Prvo nam rekao, traži da smo onda i stanje. Pa traži načelstvo u Milanovcu, pa traži nemačka komanda u Topoli. Šta je u pitanju, kud nas vodite i o čem se radi? Kaže, vas traži nemačka komanda u Topoli, idete da budete kao taoci streljani tamo. Reko, Simo, ja neću da idem, to je takva stvar.
kaže, mene je odlično, ti kaže da nećeš da ideš, ja ću kada nabavim zapregu, sad postaćem, da nas odvoji. I mene to odgovara. Kad idem, neću. On od jednom nabavi nekog sa fjakerom, prebati nas tamo i dovede nas u Nemačku komandu. Vrata su sa ulice. I ušli smo odmah na vrata, on je dugo nešto na nemačkom jeziku referisao, šta ja nisam razumeo ništa. Otale su nas proveli u zatvor, u zatvoru zatekao sam 28 mladića. Svi su imali 4 razne gimnazije, a bilo ih i sa 8 razne gimnazije. I svi su ležali u zatvoru, uglavnom i Šumadije su krenili. I nas njima tu uvijek. Sutra dan, oko 8 sati, izveli su nas pred nemačkog komandanta, opet tu gdje su nas i predali, ovi žandari. Tu su nas izveli, tumač i 3 oficira. Nemačka sede u kancelariji. U sredini jedan je sa stolom ovako, a dvojica su levo i desno, sa stolovima i pisati mašinama. I ovaj što je bio tu centralno, ja mislim da je to bio njihov starešina, kaže, od vas dvojice, jedan može da ide kući, a drugi da ostane ovdje da bude ubijen. Vi se odlučite koji će da ide kući. Jer ko neki dvaj mlađi, znači, odmah je otvorili su vrata, otišao je bez ikakvog komentara, ja sam ostao, nastalo je saslušanje. Jesi bio banditima, poznaješ li koga od njih, jesi sarađivo, jesi davo leba, nisam, ništa, nisam, ne znam ništa, ne poznajem ništa. I tako on me preko tumača ispituje, a ovaj jedan puca na mašinu, znači, on mu diktira. I u jednom trenutku, kad su završili to sa ispitivanjem, dok me ispituju, dok me saslušao, za to vreme napolju eksplodira bomba, znaš, da me uplaše, strah mi ugoni u kost. I kad su završili, on mi nudi papir, ona izvuči iz mašine da potpiše. Ja preko tumača pitam, šta ja potpisujem ovdje? On prevede ovome koji sedi na sredini, koji me saslušava. Šta mu je rekao, ja ne znam. Onaj vidim da se naljuti što ja pitam. I na nemačkom ovome reče nešto. Ovaj mi kaže, kaže, osuđen si na smrt vešanje. Bićeš obešen sutra u 4 sata popodne na ulazu u Oplenac, na kapiji na ulazu u Oplenac. Ja nisam znao da je Oplenac ovo odvojena celina u Topoli. Nisam znao. Znaš, nemam pojma gdje je to rekao kapije. Nemam kut šta ja potpišem u zatvor i čekam sutra 4 sata. U to vreme, dok ja sedim u zatvoru, negde oko 3, možda pola 4, vidim mog ujaka, sveštenika, imao sam ujaka, sveštenika popa. Dođe on i vidim da ode u nemačku komandu, jer ja sam u krugu zatvorskom, a krug je ograđen žitom i kroz žitu se vidi ko prolazi put. Vidim njega da ode. Kad je bilo tačno 4 sata, dolazi tumač, onaj i zove me, Damljanović, Gvozden, ja, nisam ja sam tu. Koliko ćeš ti, i njihovi
obezbeđenja i vojnika i Ljotićevaca i Nedićevaca i Nemaca i zatvorenika. Pur krug. Krenem ja sa njim, ali ne mogu da podignem nogu od zemlje, to da mi olovo u nogavicama. Toliko mi teško, ali idem, nemam put. Ajde. Kad su naišli tamo ispred sobe u kojoj sam spavao, kaže, vratite, uzmi svoje stvari. Mene čudo, kakve stvari, neko što će mi kući, ja njih rekao. Mene stvari, ne treba, ja znam gde idem. Kaže, komadant je naredio da poneseš svoje stvari. Ja vratim, stvarno uzmem svoje stvari, dolazim tamo. Dovede me opet na isto mesto pred one iste oficire. I ovaj koji me je sakušavao, kaže vam, Nemački Rajk je moćan, on je veliki. On ne valjale kažnjava, a dobrima oprašta. Vama je život oprošten, možete ići kući. Ljudi, to treba doživjeti da čovjek shvati taj obrt, taj moment. To kad misliš da si pošao na vešala, i ovaj ti sad priča drugu priču. Ljudi, ja sam se slegao, okrenuo se ovako umjesto, ne znam nija gde ću ni šta da kažem. Kaže, da, da, možeš ići kući. Ja onda kažem tumaču, rekao, nemam objavu, nemam ništa. Mene je patrola dovela ovde, ja mene će duop se sad odmah tim izdajem. Šta je on preveo, ja ne znam, uglavno je on tom komadantu preveo, ona je odmah izdiktirao objavu, ali ja nisam je sačuvao. Zapamtio sam iznije samo Damljanovi zvozden, da si dao mi, ako ne znam, partije objavu, potpisan, overen, ali je nisam sačuvao. I krenem. Napolje čeka me ujak, napolje, i plače. Onda u poštunicima kad su nas odveli, on zađe i skupi po selu od građana 350 potpisa. Da smo mi ispravni, da nismo ni u čem naš učestvovali, ni imamo kakvu krivicu u odnosu na vlast, na državu. I to potpiše predsjednik opštine, overi i on donese i u posljednjem momentu preda ovdje u komandu i tako ja izvučem glavu 42. godine maja mjeseca. I duram do 2007. Evo kao što vidite. To mi je ovako u životu jedna teška epizoda. Pored ostalih mnogih još, ali da mislim da možeš obići Srbiju sigurno da nećeš naći da je neko kazao kad je u pitanju bilo život, da ostane jedan, da je rekao neki da ovaj jala. Ja mislim, to mi je ovako drag trenutak. I ne znam kako bi se osjećao i kako bi živio da sam rekao neki, da ja idem, neko ostanem, ovaj moj brat. Yes. O toj stvari toliko za sad.